Koja ti je to po redu? Živjeli? Dobro, šta ovo znači? Gde si do sada? Šta se dogodilo? Krali mi pare u samousluzi. Pa nisu ti ukrali, nego si ih zaboravio. Sad mi je lakše. Hajde, molim te, olakšaj i meni, pa mi reci gde si bio do sada. Izvinite. Da li ti to meni već kontrolišeš svaki minut? Svaki minut? Ravno već 4 sata te čekam. Otišao si u 4:30, sad je 8:30. Išao sam malo da se prošetam. Da se sredim. Da se središ? Pa ne deluješ nimalo sređen. Da mi je da operem ruke. Izvinite. Boga mi, Brankice, skupo će tebe da koštaju ove milijarde. Za buduće mladence. Živeli? Živeli! Živeli! Živeli. Branka? I koliko ovo košta? 10 miliona. Za te pare nije loše. Meni se dopada lepši i prsten kupio. A u stvari, vi ste ga kupili. Nije važno ko je dao novac, već ko ga je odabrao. Branka ga je odabrala. Da se ja pitam. Meni se više dopada onaj starinski nakit. Kakav kažu da ima tvoja mama. To je nakit koji ostaje u porodici. Ona će ga sama dati Branki kada za to dođe vreme. Kada oceni da je snaha zaslužila. Pustite, Đinđule. Nego, jeste li se vas dvoje dogovorili gde ćete stanovati? Za početak ovde. Početak je uvek najteži. Pa nama neće biti težak. Ne govorimo vama, duša. A da li će tvoji da se slože sa takvim rešenjima? Oni će jedva dočekati. Kod njih je tamo guž. Odahnuće, znači. E pa, mama, uskoro ćeš i ti da odahneš. Čim se Saša zaposli, taj problem će rešiti njegove milijarde. Deco, pa ja samo pokušavam da budem praktična. Sa tolikim milijardama nije problem naći posao. A kako to misliš? Pa vrlo jednostavno. Samo treba odvojiti 50 miliona i dati onome kome treba. Šta to pričaš, Dudo? Mirko, to što svi danas znaju. Posao se danas kupuje. Ali on nema milijarde u džepu, nego u sudskom depozitu. Ta činjenica mi je poznata, dušo. Tvoja pokojna tetka, Saša, Bog dušu da je prosti, sačinila je plemenit, ali nepraktičan testament. A vi, deco, ako hoćete bolje da živite, treba da budete praktičniji. E pa, tata već radi na tome. Ja sam već vodio neke razgovore na tu temu. Tvoj tata, Brankice, za 8 meseci ide u penziju i ti njegovi razgovori više liče na ono penzionersko bla-bla koje više niko ne sluša. Treba dati novac. Ali kako može da da novac kad je u depozitu? Isto onako kao što je dao i za prsten. Ja bih ti pozajmila od moje ušteđevine, a ti bi posle meni vratio. Za prsten, gospođa Dudo, hvala. To je bilo u redu, ovo ne bi bilo u redu. Ako sam nešto naučio na mom pravnom fakultetu, naučio sam da razlikujem ono što je zakonito od nezakonito. Prvo što je trebalo da naučiš na tom tvom pravnom fakultetu je to da razlikuješ teoriju od prakse. Mama, ja mislim da je ovakav razgovor stvarno neumesan. A ja mislim da mi popijemo još malo. Za bolji život, draga deco. Živeli? Živeli. Nek ti je sa srećom, ćerko. Teorijski ja tražim posao preko biroa, u praksi naći će mi ga moj otac preko jednog svog uticajnog prijatelja. Daj Bože, zete. Šta misliš o ovom? 8 miliona.
Nisam rekla da gledaš cenu. Pitam te, li ti se dopada? Pa to kažem, preskupa je. Saš, kad mi ti budeš kupovao, onda gledaj koliko košta. Sad te pitam, li ti se dopada? Treba da probaš. Mogu li da probam ono u mančarnici? Kabinet. Zdravo, mali. E, zdravo. Jesi ti to mene tražio? Otko tebe? Pa ovako žensko može se nađe još jedino u komisiju. Tražio sam te u stanu. Preselila sam se. I na poslu. E, promenila si mi posao. I gde si sad? Sad sam u zavodu za usklađivanje. Šta usklađujete? Nemam pojma. Kako ti tamo? Ludo. Svrati, svrati na kafu kad imaš vremena. Saša, dokle ću ja ovde da čekam? Izvinite, mislila sam da je sam. A tako izgleda. A vi ste tek od venčanice. A gde bi to trebalo da budemo? Pa na svadbenom putu, recimo. Ali to se kod vas nešto oteglo. Kako ti izgleda? Malo vas previše kitnjasto. Ako bih skinula ove karnere i ovaj volan? Skinite i ovu etiketu od hemijskog čišćenja. Ko zna ko se sve u njoj venčavao. Ako ste vi kupili taj vaš televizor, onda pustite i nas da nešto odaberemo. Nisam kupila, ja sam htjela da ga prodam, ali crno-beli više ne ide. Pa njemu je mesto pre na buvljaku, probajte tamo. Na buvljaku bi i vi našli vašu venčanicu, i to predratno. Slušaj, Saša. Ne 8 miliona, nego 28. I to novu, modernu i pomeri, a ne da poziram ovde pred tvojim uličnim poznanicama. Zdravo, sine. Kamo, dobar dan. Jel ti se nešto desilo? Nešto na poslu. Da prvo raščistimo jednu stvar. Šta ste tražili tamo? Pitam, zašto ste išli? Pa da se malo zbližimo i bolje upoznamo s budućim prijateljima. A zašto ste izašli Glavačke? Oni su nas vređali. Koga vas? Našu porodicu, a tebe pre svih. Pa nije to bilo baš neko pravo vređanje. Ti da ćutiš. Ćuto si tamo, ćuti sad i ovde. Znači ti si govorila. Pa morala sam. Morala sam da te branim. Od čega? Od njihovih aluzija na tvoju navrat na nos udaju. Kao da si malte ne u petom mesecu. U petom? Nisam. Ali... Dobro jutro. Dobro jutro. Ti si se naspavala. Jesam. Izvoli malo šunkarice. Nisam gladna. Opet ti je muka. Daj mi čaja i keksa, ajde. Sine, pa ne možeš ceo dan samo na keksu. Ajde, prestani da kukumavčiš. Treba da vidimo šta ćemo sad. Šta namerava onaj tvoj neradnik? Više mi se ne javlja. Od kad to? Od kad ste išli da se cenkate za miraz. Pa dobro, sine, pozovi ti njega. E, to neće dočekati. Branka, sine, ako smo mi nešto pokvarili, mi ćemo i da popravimo. Kako to misliš? Pa lepo. Nema smisla da dvoje mladih ispašta samo zato što 4 matore budale nešto zavrljaju. Prvo, ja nisam matora. 4 godine i 3 meseca sam mlađa od tebe. Ono dvoje jesu matori, ali nisu budale. Sve su ovo smišljeno uradili. Zavrljao onaj tvoj fićfirić. Samo nisam ni ja budala. Znači, budala sam samo ja. Sine, pozovi ti njega na odgovornost. Znači da se ja ponižavam. Pa šta vama pada na pamet?
Zvaću ga onda ja. Dete se još nije ni rodilo, a već je problem. Koje dete? Slučajno, neplanirano i već ostavljeno. Ja o tome pojma nema. Branka mi ništa nije rekla. A o čemu ste onda tako dugo razgovarali? Gospođo, verujte, ovo je za mene veliki šok. Moje stanje je bliže šlogu nego šoku. Ne bih hteo da govorim o svom psihičkom stanju, ali da sam predložen za invalidsku penziju, to stoji. Dobar dan, zdravo dušo. Zdravo, sine. O čemu se ovde razgovara? A znaš ti o čemu. O, bez mog prisustva i bez moje saglasnosti. Ko vas je ovlastio da govorite u moje ime? Mogu li ja da pitam nešto? Izvoli. Zašto mi ništa nisi rekla? Saša, koliko se ja sećam, mi smo se lepo ispričali i još lepše razišli. Da, ali ovo je nova činjenica. Pa šta? Pa vajde ona menja nešto. Kod mene ništa. Brankice, pa dopusti dušu da i on nešto kaže. Mama, pa njemu je stalo do činjenice, a ne do mene. A ta činjenica je moj problem i ja ću ga rešiti sama. Nije mi potrebna nikakva sednica. Sad još i činjenica. Za nju je problem, za njega činjenica, a za mene, ako smem da zinem ovde, to je dete. Kad dolazi dete, ljudi pucaju iz pištolja. Tako je vazda bilo. Plaču od sreće, pevaju, šenluče i piju. Da, da, piju. Tako se deca dočekuju. A vi kukate, žalite se. Još i ne postoji, a već je problem. Umjesto da mu pripremate bolji život, vi se žalite. Ne valja se tako, deco. Boga mi, ne valja se. Hvala, Saša. Umeš ti da odabereš kada se potrudiš. A da popravimo koliko se može. Tako i treba da bude. Prosidba je prosidba. Dudo, molim te što pocigli. Evo i mene. Evo, izvoli. Ćao. A? Mama, vi ćete da se preselite u manju sobu. Znala sam. Ali nas će ipak biti troje. Kad bude, Brankice. Pa u malu sobu ne može da stane naš veliki bračni krevet. Pa uzmite ležaj na rasklapanje. Šta? Ja svako večer da razvlačim ležaj. Ne moraš ti, može tata. Ma tvoj tata ne može više da izvuče čep iz jedne flaše. Ovo nije običan čep. Ovo je sačuvaj Bože. Dajte, čekaj, Mirko, ja ću to za časom. Neka, mogu ja. Ali nije tata trude. Kako ću ja svako večer da se saginjem i da cimam? Ma dušo, neka cima tvoj muž i ovako ništa ne radi. Mama. No, izvini, mama. Saša. O mom radu i zaposlenju, to će se rešiti za par dana. Da, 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 to nam je poznato već. Ajde, Mirko, ostavi tu flašu i pođi da vidiš gde ćemo da spavamo. Gde god me stavite, meni je dobro. Pa jeste, tačno, ti mi nisi nekakav problem. Ali ne znam gde ću da stavim garderobu, posteljinu. Taj regal ne može da uđe u ovu malu može, sobu. Može, ja sam merila. Ma šta si ti merila, bra? Ajde baš da pogledam. Ajde, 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 ti da vidiš, ajde. Ajde. Bravo, evo ga. Vidiš, dobra vina uvek imaju dobre čepove. Nego, Saša, da popijemo mi, da nam bude bolje. A gde ćemo da spavamo? To će one da nam odrede. Mi tu ne možemo ništa.